Zdravo, ljudi, s vama je Petar Petrović i danas je treća epizoda. Danas ću vam pokazati danas ću napraviti kuću. Otići ću sa sela, negdje drugdje ću da se smestim. U prošloj epizodi sam skupljao drva. Još mi se peče papir. Ne znam gdje ću da stavimo ovo sve. Da uzmem malo. Ajde, neću još. Malo ću da sakupim još drva. Pošto će nam trebati. Dosta. Treba će nam dosta drva. Sad će valjda, ako mi ostane vremena, da izvadi jedan klip, ću da snimim i za Call of Duty 4. Biće super. Takoc, tako. Ne možeš li mi tako dačeš tu? Takoc. Treba će nam jedno, dok ne istrošimo sekiru, onda ćemo da skupimo ovo. Ovdje sekira. Ništa, dobro, ovo imamo malo i tamo, kući. Treba nešto da jedem. Tako. Pa su ovi krompiri dobri, dosta srce pune. Imamo i dosta. Šta će nam treba, da. Malo taske, ne, ovo je pesak. Tako. Dosta, treba da napravimo još dve sekire ako nam zafali za nešto. Tako. Ovo nam neće trebati. Stavit ćemo ih ovdje. Tako. Bože, što je ovo? Tako. Takoc. Sazam još malo krompira. Sad razmišljam gdje će da bude kuća. Jedna krava. Treba će mi krava. Hoćete nađem neko mjesto za kravu. To ugalj. O ne, Enderman. Ja, ne. Desi. Desi. Dođi. Dođi. Dođi, dođi. Nema ga, otišao je. Ovdje je zombija. To, dobili smo i gozdeni mač. Da li još radi ova fora? Dobro, radi. To, ljudi. Opet taj prokleti Enderman. Ne trebaš mi u životu. Enderman glupi. Sada sam loše propao. A dobro, bar sam došao 4 ulja. Što nam je trebalo. Gdje ćeš kravu? I malo
sam neko dobro meštašce. Za kuću. Ovdje ne vidim još nikakvo. Našli smo se baš na ravnici. Meni treba da nađemo malo i kamenja. Ne znam gdje je to. Ja ljudi znam što ću to raditi. Pošto nam imamo dosta ovog kamena. Uzet ćemo ovako. Pa da vidimo. Da izvidimo malo. Šta je ono tamo? Da izvidimo čega se ima. Pa nema za sad još ničega. Uskoro će noć, bolje da se vratim. Odim kramp. Stvari još nije, ali će uskoro. Moramo što pre da stanemo kući. Uskoro će noć. Ko je ovo pravi? Ja, ljudi moji, nisam pravio uopšte. Neki bug, vjerojatno. Uf, lele. Dajte mi krompiri. Treba da trčim. Dobro, bit će dovoljno. Za trčanje. Dobro. Dobro, živi smo. Preživali smo. Ništa, kuću ću da stavim ovdje negdje blizu. Tako. Ovdje malo da spavam. Tako. Desno se stvori. Ne. Daj je crko. Bože bre. Seljanin je crko. Zadnji seljanin je crko. Ljudi, nismo uspjeli da ga odbranimo. Šteta. A ja sam odlučio, pošto kad sam se stvorio, mislim da sam vidio neka tamo brdašca. Ne znam, možda se i varam. Vidjet ćemo. Op. Opa, možda posluši. Ali ovdje i dalje nema kamen, nema ovih stena, kamenja. Dalje je sve ravnica. Sorry, ovo je neko brud. Isto ja ću da pokopam brudnike. Ovdje negdje će nam bude na ravnici. Pa ću nekad idem da istražujem u nekim epizodama. Drugim. I mogu da napravim čorbaka. Nađem jedne crvene pečurke. Napravim čorbu. I samo ću još malo da istražim. Takoc.
Gdje si Kostovčina? Tako. Crknu je tako. Iz jednog uvijek sam se mjerila, zna? Op. Tako. Ali hoću da napravim kuću da mi se baš vidi. O, možda tamo ima nečeg. Hoću da napravim kuću da mi se vidi ovo selo. Možda ima tamo nečeg. Da sve breza. Dobro, ne veze. Ovo mi već liči na nešto normalno za život koji sam ja mislio. Da. O, ljudi. Ovo će biti ekstra. Samo da radim da nam je selo. Ovo krave. Znači ljudi, našli smo meso, idealno. Pa evo ga i ovo. Znači evo ga selo i ovdje će da bude negdje kuća. Samo ja moram da zravljam. Moram da sam loptu. Nisam na jedno, već dve. Treba će nam dve. Možda u ovoj epizodi ne završim kuću, vidjet ću. Da li imamo kamena. Samo da napravim štapiće. Treba će nam dve lopte. Tako. I ovo je jedan krompir ispreko. Znači ovdje negdje će da nam bude kuća blizu. Evo malo hladiti. Tako ćemo da. Tako, ops, slučajno sam zemlju raznovele. Tako. I ljudi, evo, zemlju smo rasturili, samo još ovu travu. Tako. Ajde. Malo ću da potpunim ovdje. Kasnije ću ovo. Tako. Još ovu zemlju samo da smo napravili greške da uništimo. Tako. I sada da počnemo da pravimo kuću. Evo ga.
Pa treba još malo ipak da proširimo. Sad vidim koliko je mali prostor. Op. Istrošimo svu zemlju. Tako. Sad će biti malo većeg prostora. Tako. Da počnemo. U kući će bude jedno... Koliko ima? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 može. 11. Stavit ćemo ovako. 1, 2, 3, 4, 5. Razmak za vrata. Op. 1, 2, 3, 4, 5. Dobro. Ovo nam ne treba. Tako. Koliko se da budu širin? Ajde, može isto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tako. Tako. Sada ovo da rastvorimo ove zadnje delove. Tako. I da napravimo ovo od brezovina. Ajdemo s 4. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tako, pali smo. Ništa, idem sad da spavam. Uskoro će noć. Tako. Znači, našli smo sve ono što nam treba. Samo još kuću da napravimo. Pa, ajde. Pa na ga mjesec. Dok još ne padne noć da stavim da se peče pesak. Ne. Dobro. Evo ga, tek sad mogu. Tako. Idemo da nastavimo sa radovima. Da je sad, evo ga. Sad 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 4, evo, ovdje ovako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Na sredini ovako. 4, evo ga na sredini ovako. U stvari treba će malo više. Op. Tako, i sad da stavimo ovako. Tako.
premašili smo za jedan. A falit će nam još 1000 drveta. Dobro, ćemo da ga nabavimo sad. Da ljudi, sad da nabavimo drvo, da stavimo ovo dole i prekidamo, u sljedećoj epizodi ćemo da nastavimo. Crko je sam. Nisam htjela da trošim mač, zato što ga nemam još puno. O bože, sad nemamo ni hrast, sad nemamo hrastovi. Evo mladice hrast. Porasti. A za to vreme je da nađem hrast. Ovamo je hrast. Ne možemo da računa, treba nam ovih krompira. Niko ne prati. Te mi mač? Aha. Sorry, sad mi ne treba. Sad mi samo treba hrastovina. No, ima neki problem sa grlom. Užasno mi boli glava. Malo ću lošije da se čujem. Tako, op. Još ove i neće najviše trebati. Eto. Idemo sada kuće. Evo je. A mi smo nabavili dosta drva. Tako. E tako, ostalo nam je. U stvari ne treba nam ovo. Tako. Sad ćemo da bude lepše ovako. Bože, tako. Da bude malo lepše. Onda ćemo da stavimo. Ne treba nam više breze. Treba nam zanatski sto. Evo ga tu. I da. Prekopamo. Napravimo pod na brzinu i završimo ovu epizodu. Tako. Sad ću ja samo da stavim pod i sve lepo da okružimo, da bude lepo, pošto će nam trebati, ja volim da bude onako uredno, ne znam za vas, kad već možemo, onda i hoćemo. A, treba nam još breze. Ništa ljudi, ovdje bih prekinuo epizodu, pa se vidimo u sljedećoj. Ćao!